Bivši ljubavnici i realiti igrači Maja Marinković i Marko Janjušević Janjoš uhvaćeni su u provodu zajedno u jednom predstavničkom restoranu. Njih dvoje uživali su u muzici i zaljubljeno gledali jedno u drugo, te su se prisetili starih dana kada su bili nerazvojni u realitiju, nevezano za brojne sukobe koje su imali. Blogerka Anđela Ćurčić objavila je na svom Instagramu story na kojem ovaj par uživa u pesmi Da se opet rodim i napisala Pronađite nekog ko će vas gledati onako kako Maja gleda u Janjoša. Da li je ovo definitivno pomirenje ili samo slučajnost ostaje nam da vidimo.